Poštovani gledalci, dobar dan. Moje ime je Milan Stojanović. Gledate emisiju Hoću da znam. Budžet za primarnu zdravstvenu socijalnu zaštitu biće uvećan za oko 20 miliona dinara rebalansom budžeta. Parlamentarci su se ove nedelje izjašnjavali po tom pitanju. Tim povodom sa mnom u studiju Branislav Ranđelović, gradski većnik, resorno zadužen za socijalna pitanja. Dobar dan. Dobar dan. 20 miliona dinara nije mala cifra. Rebalansom budžeta ćete prosto dobiti taj novac za stvari i za oblast kojom se vi bavite. Na što će biti upotrebljeno? Pa kad onako tehnički posmatramo, zaista uvećanje cifre namenjene tim najbolnijim temama socijalnoj zaštiti, dečjoj zaštiti, jeste zadovoljstvo na neki način. Jer u ovoj situaciji ipak smo uspjeli da postignemo saglasnost i moram da kažem da je to zaista bila saglasnost svih partnera u lokalnoj koaliciji na vlasti, da se na tu stranu malo više odvoji. S druge strane, lično ne bi mogao da budem zadovoljan. Žalosno je da i u ovoj situaciji još uvek socijalne potrebe ne jenjavaju i da mi kao veliki grad još uvek ne uspevamo da smanjimo te potrebe, nego se evo pripremamo da do kraja godine i više sredstava opredelimo za tu namenu. Kako se smanjuju te potrebe? Pa, nažalost, smanjit će se ono trenutka tek kada budemo počeli da zapošljavamo ljudi i kad onda sve manje i manje ljudi bude se pojavljivalo na evidenciji Centra socijalni rad i onda ćemo mi moći u nekom trenutku da razmišljamo o smanjenju sredstava. I na ovaj način sada saniramo posledice praktično. Tako je. Mi u ovom trenutku lečimo posledice. Moj posao je u ovoj vlasti lečenje posledica, prema tome ja mogu da kažem šta smo sad ovim izmenama planirali. Kao što znate, na početku godine mi isplaniramo određene budžetske linije gde mislimo da će toliko i toliko sredstava biti dovoljno. Tokom godine, zbog različitih situacija, neke potrebe su veće, neke manje. Sada već izvesno znamo do kraja godine šta će nam trebati, a gde smo opredelili više sredstava, tako da tih 15 miliona viška u sadašnjeg viška u socijalnoj zaštiti i 5 u primarnoj zdravstvenoj, produkt su praktično promjena različitih budžetskih linija. Konkretno mogu da kažem... Ja se izvinjam, recite nam prostim rečnikom šta znači promjena budžetskih linija, prosto verujem da i gledalcima bi značilo da to znači da taj novac koji mi kao odgovorna lokalna vlast planiramo da potrošimo za te namene jednostavno treba da bude prenamenjen, jer da ću vam odmah primer, imali smo određena sredstva planirana za pakete za đake prvake. Uspešnom javnom nabavkom tokom ovog leta dobili smo mnogo nižu cenu nego smo planirali, tako da se odjednom stvorio višak, to je sredstva, znamo da neće biti potrošena, pametno je ta sredstva prebaciti tamo gde postoje više potreba. Konkretno, više potreba nego što smo planirali imamo kod organizacija osoba sa invaliditetom i mi ćemo sada njima praktično nameniti veću količinu sredstava kako bi oni bezbrižno radili i dočekali kraj ove kalendarske godine. Takođe, planirali smo veliku količinu sredstava za rad narodne kuhinje, obzirom da ona nije krenula na vreme, nego tek sada u drugoj polovini godine. Evidentno je da tu ima viška novca. Mi ćemo taj novac prebaciti i iskoristiti za ovu godinu na nekim drugim mestima gde je urgentnije potreban. Dobro, sad je jasno. Recite nam konkretno za koje potrebe će novac biti upotrebljen? Pa, da li se zna? Da, linije socijalne zaštite i linije u okviru budžeta socijalnu zaštitu nisu menjene, znači one koje su i do sada postojale, samo kažem, prenamenjujemo sredstva. Šta tu treba pomenuti je to, da kažemo, kao neki možda iskorak. Iskorak je to što smo malo veću količinu sredstava sada namenili podršci projektima kome se ljate izbjegli raseljena lica, jer znate sami da to je čist novac koji dolazi iz komesarijata na gradski račun za te namene rešavanja stambenih pitanja. Naša obaveza kao lokalna samouprava je 10%. Mi sada, eto, ležimo na nekim obećanjima od komesarijata da ćemo dosta veliku količinu sredstava dobiti do kraja godine i mi stvaranjem budžetske linije sa 10 miliona na toj liniji planiramo da ukoliko bude novca od komesarijata, mi iskoristimo ta sredstva za naš deo, za naših 10% i da to produkuje na kraju, recimo, neku stambenu zgradu gde ćemo dobiti određeni broj stanova i izbrinuti neke porodice izbjeglih ili raseljenih lica. S druge strane, ako od komesarijata ne dobijemo taj novac, mi smo praktično i samo stvorili podršku, nećemo ni mi potrošiti ni taj naš deo para. Uopšte, i sada, a i u buduće, morat ćemo sve više i više projektno da razmišljamo o svim budžetskim linijama, što znači da će svaka budžetska linija praktično biti vezana za određeni projekat i u projektnom budžetiranju koje će biti na snazi od sledeće godine i u ostalim linijama ćemo morati da krenemo tim putem. Dobro, šta se desilo sa onom idejom potpisanja i protokol o saradnji sa Niškim komesarijatom za izbeglice o
nalaženju smeštaja u seoskim domaćinstvima za 10, čini mi se, porodice ili 20. Dokle se stiglo sa tim? To je još uvek u toku. Kad je prvi rok prošao, imali smo višak prijavljenih koji su želeli domaćinstvo u odnosu na ponudu domaćinstva. Sada je to polako. Ja ne znam da vam kažem tačnu cifru. Mislim da je bilo 15 porodica koje su tražile, a 7 domaćinstva koje su u ponudi. Međutim, sada ima informacija od komesarijata da ima i domaćinstva u ponudi i ja se iskreno nadam da ćemo brzo to završiti, jer mi za 10 domaćinstva već imamo sredstva koje su stigle još početkom godine na račun grada. Vama se javljaju građani koji žele praktično da prodaju svoje seoska domaćinstva gradu da biste vi to dali. Tako je. Tako je, s tim što to mora da se radi po strogim pravilima kako je to komesarijat propisao. Znači, postoji limit koliko maksimalno sme da se plati domaćinstvo, ali mi otvaramo mogućnost izbjeglim i raseljenim licima koja žele da uđu u ta domaćinstva. Ukoliko domaćinstvo više vredi, da oni direktno doplate vlasniku, preko grada može da pređe samo ona količina novca koliko je to projektom komesarijata. Možete da izdvojite da platite jedno domaćinstvo? Evo, mogu da kažem da je komesarijat prilikom tog poziva za koji su ona već preneta sredstva namenio po domaćinstvu 810.000 dinara, što znači da je to za seoska domaćinstva jedna pristojna cifra. Oko 7.500 evra tu toči. Tako je, po tim istim pravilima što radi i u drugim lokalnim samoupravama funkcioniše. Mi do sada nismo imali kupovinu seoskih domaćinstva, ovo nam je prvo iskustvo, vidjet ćemo do kraja godine kada budemo to završili. Kada će prva porodica moći da se useli? Mi smo planirali brže, međutim, zbog manje ponude produžili smo rok za mesec dana za prijavu, tako da ako to budemo završili do kraja godine, mislim da će to biti uspeh. Nažalost, sve nas koči birokratija, administracija i famozni zakon o javnim nabavkama, zbog koga neke stvari po više puta radimo. Tako smo, recimo, i građevinski materijal i ekonomsko osnaživanje, ta sredstva koje smo ranije dobili, mukotrpno sproveli sve te nabavke. Mogu da kažem čak da smo u petak raspisali dodatnu nabavku, jer zamislite, kada smo raspisali nabavku za građevinski materijal, cene koje smo dobili je bila niža nego što smo planirali, ostala su sredstva, ta sredstva nećemo vraćati komesarijatu, nego idemo još jednu nabavku da i to podelimo ljudima. I to je, da kažemo, jedan lep deo ovog posla u socijali, jer to su živa sredstva koja stižu od komesarijata, uz malo učešće grada rešimo problem nekome. Ali ja moram nešto da vas pitam, svi koji su bili tu na vašem mestu u ovom studiju se žale na taj zakon o javnim nabavkama i na upravo tu administraciju koja koči i tako dalje, da prosto praktično sebi napravite problem ako nađete jeftiniju ponudu od one koja je predviđena. Šta tu može da se uradi da prosto ne bude da samo pričamo o tome da li može nekako to da se reši ili mora tako? Pa definitivno se svi žele na taj zakon. Ja zaista, to nije ingerencija lokalne samouprave. Znam, ali treba menjati taj zakon. To neko u Republici treba da se seti i da promeni zakon i da sve te kočnice koje sad trenutno postoje i svi ti famozni predugi rokovi, da vas samo posetim, mislim, imali problem i oko početka rade Narodne kuhinje, upravo zbog tendera koji je loše prošao. Jednostavno to uzmu po 2-3 meseca vremena. Znamo za Narodnu kuhinju. Da li je to možda izgovor nekad? Prosto, da li je to možda nekad izgovor za neku drugu vrstu sporosti? Ja bih rekao da kod nas nije, a da može tako da se razmišlja, verovatno može da se razmišlja, možda nekome tako odgovara da iskoristi sve te rokove i da na neki način zakine krajnje korisnike. Jer nemoguće da je zakon toliko loš i da je u primjeni, da se svi žale, a da on opet ostaje na snazi. Pa, nažalost, to je tako kod nas, jer taj zakon nije davno donet, proleće prošle godine. Do sada smo svi već imali prilike da ga iskusimo i da nađemo sve njegove loše strane. Ja mislim da bi bilo red da se neko ko vodi državu i ko vodi republičku vlast zapita ako nešto nije dobro. Dobro, probali smo, vidi smo da to nije dobro, ajdemo da menjamo to što nije dobro. Nije strašno što smo probali, bitno je da smo uočili greške i da promenom tog zakona u jednom trenutku olakšamo posao. U lokalnim samoupravama, nažalost, mi ne možemo da utičemo ni na koji način na zakon javnih nabavaka, moramo da ga primenjujemo. Dobro, li možete da se žalite republičkoj vlasti, ipak ste vi drugi nivo? Da, ali kao što vidite, lokalne samouprave se prilagođavaju tome i jednostavno na osnovu propisa koje republička vlast usvoji, moraju svi da se ponašaju na taj način. Tako da i mi, cela lokalna samouprava pliva u moru javnih nabavki, u moru javnih poziva i mogu da kažem da su se, evo, naši ovde lokalni stručnjaci za javne nabavke izveštili, već sad ima sve manje i manje problema, ali to je praktično prilagođavanje nečemu što nam u praksi ne odgovara, ali moramo da primenimo. Najdrastičniji primer za te javne nabavke i taj famozni zakon o javnim nabavkama je činjenica koja je mene prosto frapirala. Pričali smo tu sa direktorom Narodnog pozorišta i sa urednicom pozorišnog programa iz NKC-a koji kažu da oni moraju da raspišu
po zakonu bi trebalo da raspišu tender, odnosno javnu nabavku za reditelja ili za glumicu ili za glumca, što je prosto neverovatno. Tako da ste vi u boljoj situaciji. To praktično dolazi do besmisla, jer očigledno onaj ko je pisao zakon živi u nekom drugom sistemu i nije na pravilan način sagledao sve aspekte naše društva. Možda je to, da kažemo, pomalo autističan bio pristup, ipak ako se jednim zakonom rešavaju problemi u veoma širokom spektru. Dobro, ali da nam ne bi bio taj zakon za sve kriv, ja se nadam i očekujem od vas, ne vas lično, ali od našeg gradskog rukovodstva, da se prosto proba da izvrši pritisak na republičku vlast da se to zameni. Jer malo je više besmisleno da stavimo. Još nismo dotle stigli. Mi smo u ovom prvom periodu se jednostavno prilagođavali. Kakav je, takav je. Učimo se i moramo da ga primenjujemo. I zaista moram da kažem da smo im vrlo praktično prišli svemu tome i uradili neke zaista velike, velike tendere. Konkretno imali smo i tender za javni prevoz koji je prošao, koji je prilagođen tom i takvom zakonu i sproveden. I daje rezultate. Evo, mi imamo iz meseca u mesec uštede sa tom domenu. Mi smo to očekivali, ali evo, dok nije to krenulo, jednostavno nismo mogli da znamo da će to zaista tako biti. Bilo je različitih uspešnih nabavki i u socijali, rekoh da smo dobili niže cene nego što smo planirali, ali jednostavno mislim da je posao nas u lokalnoj samoupravi da te stvari primenjujemo, a posao onih koji sede u republičkom parlamentu, koji vode republičku vladu, je da misle na te stvari koje su na republičkom nivou i da oni reše taj problem. Diplomatski odgovor. Recite mi, da li ste čuli za inicijativu o formiranju banke hrane? Naime, pričalo se dosta prethodnih dana u Nišu od kako je počela da radi Narodna kuhinja, to je pre nekih desetak dana, da se dosta obroka baca zato što je interesovanje ljudi za kuvane obroke manje nego što se očekivalo barem po onom spisku koji postoji. To nije tačno. Ja sam obilazio punktove. Nije tako. Ljudi su zadovoljni. Dopremanje obroka od strane studentskog centra se ne radi prvi put u ovom gradu. Da li je tačno da ostane dosta nepodeljene hrane? Zato što tačno znamo po broju bonova koje centar za socijalni rad izda korisnicima i taj broj se javlja upravi i Crvenom krstu kao nosiocu posla, a oni svom podizvođaču studentskom centru. Znači, bukvalno do u plus minus 4-5 obroka može se znati tačno koliko će ljudi doći i koliko će ljudi preuzeti. Tako da eliminirali smo u maksimalnoj mogućoj meri viškove i škart pri tome. Drugo, ljudi su zadovoljni tom hranom. Niko ne dovodi u pitanje kvalitet hrane, nego prosto da se dosta obroka ostane nepodeljeno zbog toga što prosto ljudi ne dođu da podi. Ja nemam tu informaciju. Koliko ja imam informacije od više aktera koji su uključeni, sve funkcioniše sada besprekorno kako treba. Šta više, centar socijalni rad i ovih dana dozvoljava još uvijek da se ljudi prijave koji nisu krenuli, a imaju osnova za korištenje ove usluge. To će s novembrom stati. Znači, uvijek će se na početku mjeseca deliti bonovi i mi ćemo uvijek na početku mjeseca znati do kraja mjeseca koji je to broj obroka koji se spremi, koji je broj obroka koji se distribuira. Jedina promjena koja će možda biti, o tome smo razgovarali od decembra, da one korisnike za koje znamo da imaju pravo, a fizički nisu u mogućnosti da dođu, to su najčešće stari, iznemogli, usamljeni, da se preko Crvenog krsta organizuje određeni vid distribucije određenog broja obroka tim ljudima koji ne mogu da dođu prvo. Dostava na kućnu adresu. Banka hrane, da li ste čuli za inicijativu, prosto bila je na vašem mestu pre neki dan ovde načelnica uprave za primarnu dečiju socijalnu zaštitu, kako se već tačno zove ta uprava, koja je rekla da se prosto razmišlja o tome da se preuzme taj kragujevački model o formiranju banke hrane, naime da se tu smešta hrana koja nije upotrebljena i da se to prosto deli onima kojima je najneophodnija, nisu na spisku. Ja moram da priznam da nisam u toku s tim. Na kraju krajeva sve te strateške stvari i planiranje obično se radi u veću, a uprava sprovodi ono što smisli veće, tako da ne vidim zašto bi to uprava radila. Da li uprava može vama da sugeriše? Može, može, naravno da može. Ukoliko je to dobra neka ideja, ukoliko postoji dobar model u nekom drugom gradu, može da se sugeriše, onda ću mi na veću vidjeti. Prvenstveno ja kao većnik koji je odgovoran za taj resor, da li to možemo da sprovedemo ili ne, ukoliko ima više pozitivnih nego negativnih strana, zašto da se to ne sprovede? Nemam ništa protiv. Vi ćete se raspitati o ovome, pa možemo da vas kontaktiramo? Ja se nadam da ćemo upravo obavestiti, naravno, ako bude došlo do nekog konkretnog predloga. Dobro. Vi ste član gradskog veća, prosto moram da vas pitam, ovih dana se dosta govorilo i o ostavci jednog od članova gradskog veća, Predraga Savića, ako se ne varam. Da li možete nešto bliže da nam kažete o tome? Ne, ja sa kolegom Savićem sarađujem normalno, on je, da kažem, sve te poslove obavljao sasvim na jedan uredan način. Ja pretpostavljam da to ima veze sa višestrukim funkcijama koje Napredna stranka od svojih funkcionera traži da se povuku sa više funkcije. Pretpostavljam da je to, ne znam šta je razlog zaista.
Dobro. I za kraj da još jednom ponovimo, 20 miliona dinara rebalansom budžeta bit će opredeljeno za socijalne potrebe praktično. Pet više za zdravstvenu zaštitu, a 15 za socijalni deo. Koji će problemi biti rešeni, da onako kažemo, još jednom? Da opet kažemo, više para za izbjegla vraćanja lica, više za organizacije osoba sa invaliditetom, a manjak, to je smanjene one cifre koje su, da, i više para vezano za subvencije našim najsiromašnijim sugrađanima za komunalne potrebe, jer tu grad već godinama odvaja sredstva, oni imaju umanjene račune, a grad na ovaj način sa tim sredstvima refundira sve to javnim preduzećima i održava ih praktično na pravi način, dok naši socijalno ugroženi sugrađani imaju manje račune. Koliki je pritisak na vas kao većnika koji je zadužen za socijalna pitanja u gradu koji ima stopu nezaposlenosti preko 35% i prosto kakvi su zahtevi najčešći ono što dolazi do vas? Najčešće dolaze ljudi sa zahtevima za jednokratnim pomoćima i za zaposlenje. To je definitivno. Međutim, ceo taj naš sistem, ceo mehanizam funkcioniše prilično brzo. Jednostavno, svi koji se pojave kod mene sa zahtevom za jednokratnu pomoć automatski budu prosleđeni Centru za socijalni rad. Ja se kao većnik ne mešam u to ko ima pravo, ko nema pravo. Centar za socijalni rad rešava po svim tim zahtevima. Tek ukoliko bude problema, ako neko od sugrađana smatra da ima pravo, a da u centru nije ostvario pravo, on se posle toga vrati kod većnika, gde ja takođe moram da slušam jezik struke i jezik zakona, prema tome odluke Centra za socijalni rad i eventualno Komisije Skupštine grada za socijalnu zaštitu su iznad svega toga. Sve zahteve vezane za poslenja, nažalost, to ja ne mogu da rešim. Shvatam ljude, ljudi su u problemu i zato dolaze gradske kuće, zato se žale da nemaju posla. Te stvari se rešavaju preko Nacionalne službe zapošljavanja. Ja se nadam da će ovi investitori koji su došli u naš grad i koji su obećali da će zaposliti hiljade ljudi, da će održati svoju reč i da će mi uspeti makar jedan deo od tog velikog korpusa od možda preko 30.000 ljudi koji su u Nišu bez posla, da na taj način rešimo, a da onda razmišljamo o tome kako u sledećim godinama da uz pomoć još nekih investitora pokrenemo još neke poslove, otvorimo još neka radna mesta. Dok se ne pokrenu radna mesta, mi ćemo ostati da lečimo samo posledice svega toga, a nećemo uspjeti da lečimo uzroke. Tek otvaranjem radnih mesta tada rešavamo uzroke naših socijalnih problema. Dali ste dobru analizu, ali vi ste u gradskoj vlasti i od vas, verovatno i gledalci i Nišlije, očekuju da prosto utičete na rešavanje tog problema ili da ga možda baš vi rešite. Ne vi lično, nego gradsko veće. Gradsko veće, naravno, i gradska vlast i svi mi zajedno koji participiramo u gradskoj vlasti, mada u vlasti svako ima svoj resor, zato smo mi ovde 90% vremena potrošili na priču o socijali, o kojoj ja vodim brigu, ali u svakom slučaju svako od nas nosi deo odgovornosti za sve ostale sektore i za sve ostale domene života našeg grada i ja se iskreno nadam da će ova vlast smoći snage i u ostatku mandata napraviti taj jedan iskorak prema napred i da konačno krenemo u rešavanje problema, ne samo u lečenje posledica. Da li čini mi se da predstavnici vlasti često analiziraju situaciju kao da oni nisu upravo oni ljudi koji treba da rešavaju te probleme? Ako je to tako, to onda neodgovorno. Mislim da je odgovornost naše strane da jednostavno svaki od tih problema, da se suočimo svakim od tih problema i da građanima koji su nas izabrali i koji su nas postavili na te pozicije svojim glasovima, da imamo odgovornost i da odradimo u svim domenima života našeg grada. Šta kažete na komentare građana koji kažu lako je njima tamo u gradskoj kući, u gradskoj upravi, primaju dobru platu, mi ovde nemamo šta da jedemo, imamo probleme. Koji je vaš posao onako, prosto koliko je to teško? Ali smo mi izabrani da, pored toga što mislimo na sebe, treba da mislimo na sve te građane koji su nas izabrali i da treba da mislimo o problemu svih građana, a ne samo o svojim problemima. Dobro, hvala puno na gostovanju. Razjasnili smo oko ovog rebalansa budžeta i ovih 20 miliona dinara koji će biti prosto opredeljeni za rešavanje mnogih problema. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju Hoću da znam. Moj gost je bio član gradskog veća. Čuli ste 20 miliona dinara do kraja godine za rešavanje mnogih pitanja u oblasti socijalne zaštite. Ostanite na kanalu Niške televizije. Doviđenja.